Akademski i svečano započeo je prvi kampus fest u Studentskom gradu Univerziteta u Novom Sadu. Ideja je potekla od studenata, a cilj je da se prostor kampusa što više približi njima. Cela ideja Campus Festa počela je od toga da mi moramo studente da vratimo u kampus gde je njima mesto i gde je prostor koji ima potencijal da nudi brojne sadržaje, ono što se tiče kulture, što i nekih drugih vrsta i rekreativnih aktivnosti i slično. Svi programi koji postoje na svih 11 punktova i komplet program za sva tri dana je tu da bi njih privukao, da bi ih animirao da učestvuju u svim tim programima, da podstaknu neku svoju kreativnost i da pronađu sebe u nekoj od tih vidova umetnosti kako bi sutra možda usmerili i sebe da se bave još nečim pored svojih redovnih obaveza na fakultetu. Takođe, tu su večernji programi da bi se studenti navikli da u kampusu mogu da provode vreme i van onih redovnih obaveza i predavanja, jer je to prostor za njih i možda jedan od najbezbednijih prostora trenutno u gradu. Program Campus Festa odvijaće se na 11 punktova. Naredna tri dana prepodnevni sadržaj Campus Festa biće rezervisan za radionice i promocije aktivnosti nevladinih organizacija. Posle podne i uveče biće organizovane projekcije filmova i predstave. Studenti su se rado uključili u ovaj festival. Želim da posetim predstave, rekao se će predstave biti jako dobre, će muzički koncerti biti jako dobri, momenat će biti jako dobri, tako da, mislim, ovo je poklon studenta studentima, postoje još neke stvari osim sedenja kući, gledanja u internet i Facebook. Dođite, zabavite se. Sviđa mi se kampus. Posetila sam, sad sam pravila nakit ovde. Planiram još da odem tamo da vidim kod onog sina, da vidim šta se tamo dešava. Ne znam, ima tu raznih aktivnosti, ima stoni tenis, možda i to malo igram i ja. Druženje u kampusu, dakle, uveliko je počelo i trajeće do 12. oktobra. Želja organizatora je da takozvana okupacija kampusa traje tokom cele godine, jer to je mesto koje pripada studentima i na kojem su oni najbezbedniji.